Šta ima veze što je pomjerena ekskurzija? Kao da nam to išta mijenja. Normalno da mijenja, jebote. Ne mogu samo tako iznenada reći. Odakle mi pare? Pa bitno je, ide fukarama. A fukara puna škola. Ma ja, boli te kurac. Tebi će onako stari platit. Ale me ba, ko može da ide iće, ko ne može neće, vozdra. A brate, šta znaš koliko dobre raje neće moći ići? Pa dajem više vremena da skupi lovu. Jesam im ja kriv? A? Jesam? Halo, česta te zaletuje, hajmo pare za panj. Kakve pare, pa ti izga ispušio, a šta ja dim povuku? Šta ti ja možda trebam dimove brojati? Stao su krug, vadi pare. Ja častim, normalno. Sekundu samo. Jesi javio kući? Večeras je posljednji ovaj sastanak u vezi ekskurzije. Mora ti neko doći. Jesam, doći. Vidiš, ja sam zvala tvojoj kući. Javila se gospođa Stana. Ona ne zna ništa u vezi bilo kakvog sastanka. A što ste vi zvali? Rekao sam joj garante za porad. Aleme, neko ti nekad mora doći. To znaš. To sve. Znači, stara će se šlagirat kad čuje za pomjeranje. Bukvalno. Ma, skontat ćemo nešto za pare. Šta? Hajmo na kafu. Hajde. Doće te kurac moj do para na kafu. Ode ti rat malo, a? Kraj ću vas ja morat dura. Hajde vidimo se. Vidimo se. E, šta radiš? Treba li te? Jel? A mrs bijedno. E, burad. Ma, stigla nova ubi nogama. Pa možda neće biti kad ti budeš htio. Ti danas, ma. Ma, vjeruj mi, malo ti je jedan. Aj, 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 eto me kod vas. O, gdje ste naučnici, šamaji? Gdje si drug, šta ima? Daj nam jedan. Šta ćete vas dvojica od jednog majke? Tanki smo srepa, burad. Uzmi dva, bolje će te učiti. Imaš dande? A nemam, jebi ga, trebali ste javiti. Brate, sad su nam ispiti, moga bi štanc pide da otvoriš. Uzmi travu, diže šilji mozak kakve. Diže, Karina, prošli put si na smeće uvalio. Aj, pusti njega, bro, daj ti. Neka, sad ću ja nazvat pazeta da vidimo što mu je roba smeće, pa ti ga pita. Ne, pa. Nije, brate, fakat normale. Daj nam dva, daj nam dva. Oteo si mi se sokole. Nisi morala dolaziti. Meni niste tako rekli.
Fakat ti kažem, nemoj ići. Stani, stani. Čekaj, da dođem, to da. Hoću se ja crventi unutra, ha? Da znam odmah. Ma pusti njih. Majko moja. Neka, neka. Mogu sad sam. Jedno mi se pokoćio, nakon što je jutro. Ubiću hljepu tebi, jesu čuo? Dobro, pa šta će, nisam ništa radio. Mislim da ti stari ovde, da ti neću ništa. Ošto te ubijam sad pred suma, jebijam li ti mrtvi. Dobro, pa nisam ništa radio, šta će, ba? Neka, ja ću. Ovo je moj Alem. E, Aleme, ja sam Emir Adija, tata. Drago mi je. Alem, drago mi je. Zamolila sam gospodina Emira da nas odbaci do zgrade. Otpašće mi noge, ne daj Bože. Nema potrebe, blizu smo. A šta nema potrebe? Meni je to dvije sekunde autom da vas bacim. Hajmo, hajde, hajde. Ma ja, hajde. A što vam je lijep ovaj auto? A jes lijep je, ne žalim se. Jel da je lijep, Aleme? Ko svemirski brod. Te, Aleme, bogati. Trebaš mi sutra. Što? Zato trebaš mi. Ti meni reče da se ja neću crven danas. A vidim ja da si ti odlučio kanale kopat. Šta ću ti ja? Sve jedinica do jedinice. Jel pričala profa još nešto? Nije. Kako nije? Ne znam. Možda i jest. Kad te je prestala blatiti, ja sam prestala slušat. Pričala je o ekskurziji, zato su zakazali. Ne znam, može bit. Briga me. Nisam ja tebi mislio tražiti nikakve pare. Sam ću sebi platiti. Ma čime ćeš platiti? Sve što smo vrijedno imali prodao si već. Parama. Ti malo razmisli čime ćemo mi račune plaćati. Platit ću račune, platit ću i put. No odakle ti obraz da uopšte ispominješ ikakvu ekskurziju? Rekao sam da ću sam sebi platiti, neću tebi uzeti marke, šta je problem? Izvim što te nisam nazvao, baš mi nešto trebaš, frci sam neko je malo, pa... Šta frkava, kakav frka, jer sve u dure? Je s majkom neki problem? Nije, nije, dobro je majka. Nešto drugo sam te kontao pitat. Šta je ba, da nisam da već sve prodao? Pa ti ima ko Valentino Rosima. Nisam još sve prodao. Pa šta onda reć? Slabo ide jutra. Kontao sam da krenem rad s dandom. Ali, da mi daš nevresiju, vratit ću ti sve. Čuj to. To je zbiljna priča.
Zašto sam ti rekao, prestani megalomanit, takvi babci padaju. Nisam, levat neću pasti. Podakli ti da ta priča? Pa treba mi ovo vamo nešto. Hajde reci, brate dragi, pa nisam drodba, pucaj, šta je? Treba mi za put. Kakav volam put? Šta put? Za ekskurziju. Jel ti znaš kako talijanska pička miriše? Jebam, pa staluj mi da su mačke nekove naše, a kao ljokušake. Pa eto. Pa čuj, eto, tako mi reci. Koliko je put? 8 glava. Ču, 8 glava. A, znači 8 glava, put. 8 da se zgotiviš. 2 milje. Ma ne treba toliko. Šta, ba ne treba. Ti zba, pazi to. Neš mi tamo ići ko neki lašar po itam, jel? Ma ja gore raje, neš mi obrukat. Kako ti kažeš. Prvo, nema dandije, to je klošarski, a drugo, imam jedan ozbiljan posao za tebe. Proći. Vazda u životu, šta? Šta baš, šta nije tvoj da pitaš. Jesi rekao da hoćeš? Onda hoćeš. Znate šta mi je najdraži? Šta? Sune žabarke, bombe, čiste, o, uredne, drže da sebe, a neko ove naše kljukšarke. Naše retardije. Jeba, još imamo prednost na talijančićima, ani svi kapatuljci, mi kad im se pojavimo, ko džinovi, alam, Italije ćemo pokarat, 100% brunca. A što ti, bolan, pričaš o kljukšarkama, vidi ti zuba? Bolje ti je navlake da uradiš. Šta ba ti pričaš, pičkice? Tebi će mama i stari plat, debilu, a ja ću sam sebi iskeširat. Pogledaj se, bolan, na što ličiš, ako te neće nijedna ova naša ofajla, misliš da će te neka žabarka htjeti? Adi, što se praviš, jebać, stari ti plaća curama da se druže s tobom. Nisam znao da pušiš. Da svi puše. Nisam morala miješat malo prije. A neka, vidjela sam juče kako ti razgovaraš. Šakam. Možda sam trebala pustiti da i njemu razbiješ zub. Pravo je onaj debil. Jebi ga. Ljudi prvo vide zub. Pa on je govno. Džaba mu sve pare, to je samo fasada. Ispod je džube. To ti samo misliš. Jebi ga. Pa sada se vidi buraz. To je najbitnije. Nisi pravo. Što? Zato. Aleme, sine, jesi ti? Aleme, dušo. Hodi, hodi ovamo, hodi. Zdravo, Aleme, zdravo, da se konačno upoznamo. Ja sam Nerma sa televizije C1. Hajde, hajde, evo, vamo sjedi, hajde. Evo. Mi smo sa emisije Ispuni mi želju i kad nam se tvoja nana javila i ispričala vašu priču, ma ja sam odmah rekla, Nerma, ovo moraš snimiti, gotovo. E, on je malo stidljiv, rekla sam vam, jel da sam vam rekla? Pa da. Aleme, sine, ovo su dobri ljudi sa televizije i došli su da nam pomognu. Ma ne trebaš biti stidan ni slučajno. Ne trebaš, evo, tako, sjedite, eto, pa možemo, jel tako? Možemo. Upravo vi, naši vjerni gledaoci, opet ste odlučili pružiti pomoć onima kojima je pomoć najpotrebnija. Gospođa Karić je penzionerka i jedini staratelj svome unuku srednjoškolcu. I uprkos svojim godinama s tim se nosi zmajevski. Pa bude li teško, Nana? Nemam se ja šta žaliti. On je majkino zlato.
Najmanje što mogu uraditi je da ga iškolujem. Kako divno, majkino zlato. Evo, Aleme, sine, ajde, pogledaj malo u kameru. Pogledaj. I reci nam, imaš li ti neke želje, ambicije? Jeste, u pravu ste bili, stidan je, dobro, nema veze. Ne treba da te bude stid, treba da bude stid ovu državu što dopušta ovako nešto. Neka. Dobro nam je, imamo sve. Tuljka moja, kako je skroman, zlato. Nismo mi fukare. Nemoj tako. Dobro, nema potrebe da tako reaguješ, samo polako. Pa gasi, ovo izlazi odavde. Aleme, napolje, pa jesam rekao napolje! Aleme! Smiri, doživljaš! Gasi tu kameru da ti je nisam ustao, guru, jel ti jasno? Aleme! Aleme, nemoj, molim! Izvinite, Gusto! Sultan moj, ahba moj lijepi, familio. Dobar. Dobar ti. Evo, gdje ćemo? Čuvat ćeš mi leđa, upadamo market, imam dojavu. Treba meni utoka. Hidno, hidno grob te jebo, daj vam tutiku. Šta me gledaš? Hajde, baci već kasi. Hajmo, brzo. Hajde, brzo. Hajde, samo trpaj. Bravo, vaučere, hajde, brzo. Hajmo, trpaj sve. Hajmo, vadi sve iz kasi, hajde. Hajmo, diži to ljubavi, hajde. Se glup. Stani tu, jebem ti, majku mrtvu, stani. Hajde! Bežu! Nemam taj pištolj. Jeba, mogu mi se skirat zbog njega, pa ti s njemu čini uslugu. Da će njemu fino isplata leć. Pa evo, već nas prati. Evo ti pare. Slušaj, sad ćemo se primiriti par dana. Dok se ovo sve ne zaboravi, nemoj da skomiješ šta priču. Jesi čuo? Neću. Staniš. Halo, ej! Pa nisi glup, ne trebam ti 10 puta ponavljati jednu tu istu stvar. Ti zba, paze to. Jel ti jasno to? Izlaz napolje. Česti do se. Što se najavlja? Popusti me, bogati. Se u ova doba dolazi, Aleme. Sram te bilo. Poslušaj me kad ti govorim, čuješ ti mene? Ja se ovdje pojedoh od brige, a ti... I kako je ono danas ponašanje pred onim ljudima s televizije? Sram te bilo. Ja se trudim da nam namaknem koji dinar, a ti... Bezobraznik jedan, bezobraznik. Ni za šta te Bog nije dao, ni za šta. Ja ne znam šta.
Jedino me možeš u grob strpat, to još možeš. Mogu ja šta ja hoću. Ma šta možeš, šta možeš? Da te izbacim na ulicu, pa ti bi za dva dana crko odgladi. Crko, eto to možeš, to možeš. Samo to možeš. Evo šta ja mogu krviti, jebem, evo. Evo. Odakle ti to? Za radio. Zar... Znam ja kako ti došao do tih para, dajem te pa ne dam. Ja ću ti zvat policiju, ale me daj mi te... Odjebi! Ma kunem ti se, zvat ću ti policiju, ale me daj mi te pare, policiju ću ti zvat, ale me! Zovi. Bezobraznik, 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 jedan bezobraznik, jedan bezobraznik! Dobar dan. Dobar dan. Šta je ovo? Para za ekskurziju. Ne treba, hvala Alene. Kako ne treba, uzmite pare. Dovodiš me malo u neugodnu situaciju, molim te, hajde sjedi, uzmi. Šta pričate, uzmite pare. Mislila sam ovo malo kasnije reći, ovu radosnu vijest. Ale me pare ne trebaju. Jer su se dobri roditelji organizirali sami i uplatili novac za četvero džaka koji nisu baš u najboljoj financijskoj situaciji, tako da ćete svi ići na ekskurziju. Neću pa da niko išta plaća, uzmite pare. Ale me već je sve uplaćeno, uzmi ovaj novac i iskoristi za nešto drugo. Neću pa da niko išta plaća! Ovo je platio. Šti je platio? Ja ću ti platio! Šti je platio? Šti je platio? Sve ti jebe. Šta je ba smiješno? Jebe vam majke! Jebe vam Boga, šta mislite, ko ste vi? Čekaj, smiri se, šta radiš? Smiri sam ja, fukara. Smiri se. Sam ja, fukara. Jebe vam Boga, smiri. Idemo ujutru. Kupio sam ti svega da imaš. Jel mi sam platio da ti dođe pospremit, obić, šta god ti treba, slobodno reci. Kupio sam ti novu kremu, onu sa reklama. Ali ne. Fino stoji ta košulja.